Marija, Kaže, ja moj ću biti brat, pametna gore kao, sada, moram ja biti bila sačuvati preko noć pijenje. gore. Kaže, a ljudi, kad se onaj šadi nasmije, a ješto se fino i smije. Rekao, hej, nemoj ti tako njega begenisati. Nije čista posla s tobom. A ima u nas jedan, onaj, ovako, aško iz muška. Popila se kahva. Ja. Ti znaš, ja ovdje ne nećem u telju, ja iznojem napolje. Toz. Pa ja. Ja sam tebi... U nas se rekne telja. Evo, sad ja čujem, ali sam razumio sam, čuo sam možda u filmu negdje ili... Ja, onaj, kod nas, starobosanski jezik. Vidiš, ovo mi je, vidiš ovdje se fino, evo ovo mi je hljebo dojtra, što sam pekla jedan mali i jedan veliki. E, I vidiš. probali smo, i svaka čast. Znaš šta je onaj, kad je sam insan, on sam sebe sve pripremi i ima. A niješ vjerovat, ja nemam ono špajzu, jednog veda. Nemam ni sudopira. Ja nemam. Aha, ovo je njen biznis. Ovo je isto moj biznis. Ali ja samo ja nemam ni sudopira. Ja perem u onom i... Korto, jel? U vanjiku. Ja. I izlivam vodu, vraćam se po pet puta. Jer sad imaju mlade i mašine za suđe i sve i oni ima. Vikali su mi, Boga mi. Kaže, šim sa, hajde da ti kupim, neću. To ja ću o tevciju vama ribati, tenđer i lonaca, a on je tanjira metak. Šta ja imam dva tanjira da trošim struju, neću. Kaže, i suda pir. Allah ima onet, moram biti dok sam živa. Eto. Pa ja. Ma dobro, sada sve kaže. Ma ja. Eto ti je moj boravak, moja kuća. Imam gore sve mi je i na spratu sređeno. I dovoljno. Dosta. Za, kad ja. Dojde, sva familija kad mi dojde, svi imaju dišta da yes, legnu, yes. da se pokriju, da... Znaju kuća ovdje. Sad i za nove godine djeca su na feriju, nije škola. Nije odmah škola, oba veze. I onda, znaš, ima nas mašala. I Boga mi bidne sve fino. Tako je, pred hajriju, tebi sine, pred jezgra. Ne trebaju. Ne treba, ovo je, eto, tako se zadesilo, ja. Bože moj. Nije, nego ja to malo ovako rekao, no, da ja. Rekao, ono ispresaje ne, malo ja, sine, ovo kad pojdem jest jadna ti majka, ovaj lipi, Allah, mi dragi, ni tamo ni vamo, ma bolje ga ne dirati. Jer još šta kažeš, mi smo vas zaspati, jel, kad smo se čuli. Ja. Nisam svu noć mogla zaspati, uvijek rekao, dragi Šimco, imali joj svu noć. A što ti nisi mogla spavati? Pa eto, volila sam da mi nije rekao da će doći, ono, ko ne znam, a kad je došao prvi puta, on je, ono, znaš, iznenada. Iznebuha. Nije, meni, da, svu noć misli šta će pričati. Ja, ne znam. Ja nikad nisam razmišljala. Ma znam, na pamet, jer odmah sam mu rekla. Pa ja znam ko šta pričam. Nima dice ko u mene, Allah i nagradio, zdravi živi. Kako su tvoji ne hađije i hađince. Kaže, draga, nisam onda djecu pofalila. Pa svaka majka pofali svoje dijete. Nemoj će, jer bolje svakoga pofala, a djecu ne fali. Znaš što? Pa tvoje su djeca fina. Pa zato kažem, kaže, draga, fali svakoga, kaže, svoju djecu nisi. Pa znam da su mi najdraža moja djeca. I ovo je priča i najdraža. Dobro, ti stoji. I rekla i u ovoj zadnjoj priči su snimali, u tvom biznisu, u tvojoj radioni. Sve, i sad i selam im sviha i rekla sam, a i braću svoju sestre i sve ponovo, eto sam sad u sestre i došla, ne mene sad nju selamit. Slobo da ti mene poselam, ja, naliku mu selam. Ja, a šta ti hvala i mene poselam? I Raziju, Bog me njezine čirke i svakoga, ja. Imao i ona svoje čirke, hoći nas, Allah i nagradio, zovu naš iskret, smo ju i jedno i drugo i ugoste, podaleko su Boga mi. I eto, i ona nos hoće polaju. Ja se lamim svoj seridu u Saudijskoj Rijadu. Nju prvu. E to je što je Hajrija zaboravila yes. bio. I sve ostale imam dvi u Cazinu, Habiba i Semira. Imam dvi u Sarajevo, Neđmija i Selma. Unučad svu, po spisku. Svih 20, ja. Ima i svi 20. I da Bog da je bilo još neka i. Svoju braću, normalno da. Svoje mlade, neviste ove gore. Sestre. Njiha, brate, sestre, zetove i oni, ko braća naša, Boga mi. I Boga mi, zaboravila sam joj Jamiđišne i mene, svoju sestru i drugaricu. I sve moje momke koji su mi bili muštaregđije. Glipo, kjeva. Pa znaš koliko imam jednu u onom jer...
kozarcu svoju dajdeš na zijadu, lipi oči, ona nas vavijek zove i od mene isto, selam za nju. Eto, i svoga staju u Bogojnu. Tečića. A komu dajde drugo? Rekla sam unu emisiji. Solku dajde, pa deda dajde. Rekla pa sam onda dajde, ali eto i sad neće ništa. Ja mislim da nema kraja. Ma nema kraja. Kolika je pula iza naša. Znaš šta je, sviha po spisku. Sve svoje prijatelje, a i oni što nam nisu prijatelje, nije važno, jel bogate? On je najvažniji gore. Ja posebno tu drugo reći. A poselamim vas posebno. Hvala. I njihovu ekipu, njihovo, što je pušanje. Yes. Da im bude posla da uvijek, ste zdravi žive, da uvijek sretno putujete. Dragi, do sada tako, yes. Amin da budete. Amin. I da se još kad vidimo, da bude još godinu, znaš, nije to nije odmah. Problem. Ja. Da poselam ima odmah. Kad nije tamo završite, opet dok ti niješ gore onaj Adavio. Joj, ali da ste ljetos došli. Nama je ljeto uvijek ona, što? Ma neke, ali znaš, ljepoti. A malo je ovdje i navuju i malo je... Pa da ti vidiš u mene ovdje, tu ćiće tu ti. I šta? A sad je već sve prošlo. Snimit ćemo nastavak, ili tako? Ako bude, ako bude, može da bude na dragi živi, tako. Najviše se, onaj, kad sam u kući pa zapjevam neku pjesmu, eno kazivala sam ti šemci svome, ne pjevam nikom. A nekad, a najviše onu kraj mezara tvoga sjedim i Allaha dragog molim da ti lijepi džennet da duša majkina. E to je jedino, najviše insan tu illahi ponavlja, Boga mi. I molim Allaha da mu dadni lijepi džennet, a ovima zdravlje i veselje, svakom je amin. Eto, to amin. Samo... Ali moraš i govoriti, živjeti, sve ne mora se živ u zemlji, Boga mi. Rana ne može zacijeliti, ali... Boga, svijet kaže, ona se smije i ono sve šta. Znam ja kako se i nasmijem, ja moram sad zaplakat. Ja moram sad zaplakat ko ljuta guja, ali najviše moram zaplakat kad mi šim sa šta rekni. A ma kako mi nako suza leti tobe, jer nešto mi od njega krivo. Nije mi ni od djece, ni od mlada, ni od koga, ni od koga. Ja poštujem njega i sa njim sidim, on mi je sve. Što postoji, eto Allah, kaže, jedini, pa eto to. Ne sad tebe ga sa njim. Dobro, oni su sad razvojeni daleko, lipo sestra. Tobe pa ja, kaže, što se kaže, Bog i doktor. Tako ti ova isto je... i čovjek i djeca. Jer bez normalno čovjeka nema ni djeci. Pa ali ja, sve što je ova odredio, treba sam uraditi. Ja. Ali nije moglo meni... drugčije ni biti, naše pismo sa nama došlo. Šta? Jel' tako? Majkino je... jutro bi nama Allah odmah pismo poslao naše. I ništa nas promašit ne mere, nit nas more zadesit. Moj onaj sin dojde ovako pa sjedi i on govori, ja se njemu tužim, Šemsa govori i on nešto. Kaže on... Rekao, sine, viruješ li se ti ovo sad njemu? Kaže on, no šta je mama? Ko dijete, to je bez A i B u životu, nikad nije on A i B sastavio. Eto, 20 godina bio na hađu. Kaže onaj, ja se mama vama oba dvoma vjerujem. Svaka ti rekao, sine, će vas. Ne pa molite nas u oca, ja. Pa šta će on da galamina oca ja ovom govori ja mati? Ja kažem, sine, poštujte ga, lipi oči, on je na leđima donosio i vas hranio. Yeah. Lipi vaš otac i hvala Bogu kad ga ima otac, sine. Boga mi. Et, aj Bog me i mene, eto ja sam. Valjava sine i dicu noca. Ali da li si šadi, da li on ima otac? A jeste, nam da je. Onda ja, arbe, nije ništa sprečito. Duše je bila je kuća ubašće. Znaš, ona je bila gore ubašće. Mogu svak doći od ubašće. Ja, Boga mi kaže, draga, stid me snima se ljubom. Jeste vidio kako je govorila o mom poru? Rekao, mene nije stid, Allaha mi. Niko me nije vidio u ružnom poslu. Nisam ukrala ni ubila, nisam bila ružnog. Ne daj Bože, vako sam se i udala. Evo šta ću ukrasni, nismo imali ništa. Sa šalićom svojim, evo ako isto. Amo nije čer, ne daj Bože, to nekoga stid, kaže, joj, mati mi izašla pred kamerom, ono, ma nek idem do narodnog svita, gdje je na kraj svita, kad ja umrijem, bit će im drago. Ono je prošao, ali ta telefon, i moja mama... Ustaro je vičeno noć. Nema veze, samo nek sam ja snimljen, Allah je nagradio, zdravi živ, bili 100 amin, godina. Amin. Pa ja sam ovo čekala godinama. Što je rekao, Nada, uj, kaže, uvijek sam volila se snimat, kaže, ali vidi, Bog dada, kaže, kad se nisam nadala. Ja, nek je,
Nek je hvala im zdravi i živi bili. Pozdrav i selam svima. I ko nas voli i ne voli. I svu eto kruh Bosni ima da nas voli. I one sve strane zemlje. Valjaju i oni sine donosi, pridonosi Bosni i Hercegovini. O, naši stranci, Allah i nagradio. Ma to i šakom i kapom, dijaspora. Hvala im, velika. Eto da hoće se sabrat, pa poslat Bog me da insan ode na umru, i to bi bilo drago. A trebaš onaj napisati ovaj broj, nekoj ne bili joj kon za umru. Da. A, imam ja par očer, hvala Bog, ja sabiram. Čekaj, kura. Jena, sad vero šalje u februar. Sad idu studenti, a onda idu. Pa neke, oni ne ovdje što je njima studena, oni će sad otići. Ovima ako se ugrije, kasnije će ići. Ja ću ako bi. Eto. Žene moje, hvala vam ste žive i zdrave. Amin, idi. Amin, sine. Da vas Allah nagradi i vas i vašu familiju. U okrugu i sve to. Bilo vam ako Bog dao i više i djece i muške i ženske i da je Allah uput i napravi put. Amin. E tako si. Hvala vam. Uputi će, hajde, volan ima negdje i okuke. Nemojte šta hater. Niko. I kad se rekneš hatore, to isto da mi zet progovori. Otkrijeće, on uvijek kaže, mama nemoj hatariti. Tako ja sam zahvatila ako sam ti. Kad sam će i dala, jel? Boga nje zbog. Ne može više, jel? Dobro. Ma ne, znaš šta je svaka čast, imam ja djetove zavad. Ovi što su, i onaj što je ostavio ženu, onu čirku, nikad mi nije rekao ružno ništa, nije Boga mi. Ali tako je Allah zaradio. Ne mere se živit nikad sad. Nikad se ne zna da neće živit zajedno. A sad, znaš, možda čekaj. Teško je dva dobra sastavica. Ja. U nas je jedna žena 20 godina bila rašpitenica. I došao joj čovjek, onaj prvi, i mu je osmero djece sa ženom drugom i opet se uzeli. Ja reknem njoj da rekao, Mevlo, da ne čekaš mujo. A ona, aja mami. Pa nije, znaš šta je, šta znaš opet. Tako si ja, eto, ja. To si vidjela u životu. Ja, Boga me, to ti je baš istinita priča. Ja reknem njoj da vidiš, on hoda, hoda. Šta znaš, uvijek su u kontaktu, moraju radi djece. Kad on dojde pred vrata s njom priča o curcama i sve. Rekao da neće mujo i Mevlo zajedno opet. Aja, mami, ništa samo se ne zna. Živi. Kako mi je drago da mi moje čerke živi. Fino, yes. Drago mi je i da mi mlade živi. Boga mi. Što ona kaže, ona nene, ma kaže, čere, ako izgubiš, kaže, mladu izgubiš sina. A ona baš priča od ovima što se udaju žene od ljudi, braća moja, opasno je to. Neće uzma se maha, a Bože sačuva. Neće se žena nikad udati od čovjeka. Neće se čovjek oženiti na ženu. To ti je opet nije suđeno jedna drugu. I ne mogu zajedno ni živjeti onda. To ti je tako. Ali nisu znali da nije suđen. Jes Boga, uzeli se ta, ja, i to je Allah odredio. Nisu znali. I nema drugi. Da su znali, ne bi. Ma hajde, volano. Da Allah sačuva naše, pa svakoga. Eto, vidimo se onda opet. Ako Bog. Pogotovo ako sunce ugrije, pa. Ja. Ako Bog, da Bože, da budemo zdravi živi. Ako ja umrem, ti meni rahmet pridaoš. Nećeš umrijeti, ne skidaj se, da ste žive zdrave, još to opet, pa opet. Ja, čuži, tamo je tim za kao. Ne, daj mi Bože, sine, to. To pjesmu otpjeva. Ko bi rekao da ono zna? Šta je otpjevo, birate na umri? Kaže, crna zemlja i zeljena travo, kaže, što ga nije pokrila odavno. Evo zvužnjak zapio, rekao, a o žene ono u pjesmu, kaže, onaj, kako ono Boga ti reknu, one kaže, kad ja umrem i kad me ponesu, dojdi dragi, daš ti adresu. O Boga mi koga odnesu, nima više nikoga. Nikoga odnesu, neće niko nikoga od Afrike. Ja se zapjeva ovako, šta kad se družite, pa sirovite. Zapjeva se, Boga mi, ja znaš nikad kako. Ne pjevam, ja sam izgubila glasnike. Ona je sad hađinica. Dobro. Ništa na hađi. Ali eto ovako, u zatvorenoj sobi, kad se zapjeva, sad da zapjevam, čujete vas svi. Nije nije to fije. Eto ja sam sad rekla, ja pjevušim po kući. I ovako kad odim... Ja nemam Boga mi običajni po kući, eto još sam sama. A i učim. Kaže, kako ona, eto kaže, što nisi učila, pa ona je metnila na to
na telefon, na Facebook, kako se rekne, kaže, pa mogla si učit. Ma ima bolan svašta i tu ne, da učinja ja kad svega. Učim, onda uključim da vidim je li ispravno greški. Ali po diminuje će biti greški, čer prije 3-4 godine započela, joj, u tebe čer ti si odmah u 7. godini učila, joj, tek skoro. Nisam ja imala kad. Valjao materni, eto na primjer 10 djece se iza mene rodilo. Pa u sve krve je Bog me zatekla kamarudici. Pa onda maćin sine sebi narodila, pa ja nisam imala kad. Ali sam uvijek, hvala Allah, klanjala i postila. Ne znam u životu da nisam nikad postila, ni još 6 godina je se do sad. Žensko od 6, a muško od 11. Započmi. To nisam, ne daj Bože, i samo me je to strah, molim Allaha da me ostavi pamet u glavi da moram postiti klanjat. Eto, Boga mi. Započmi ti odmah postiti ako ti ne oduzme pamet. Pa ima će rovi dano, sad kako je kratko, sad ustaneš evo ga. Znači, da imaš dano. Pa ja. Kako to one između sebe? Hajde da mi samo napomeni kako bi djevojačko prijezme vaše. Jašarević. Jašarević. Jas, kako ja. Jašarevićke sestre ovo? Jeste. Jes. To je između vas, to je vaše. Uvijek mi zajedno ovako. Tu ne mogu, evo ne može kona i ona ovako sa šalkom vas dvije. Ali ne može se našalica Hajrio kao što može rođena sestra. Eto zato kažem i braća su u nas, Boga mi, i one sestre i sve. Šta ja znam, neko ono, ima neko ono, ko ozbilji sama. Kaže ja, moj ja brat gore sada, ja bila preknoć gore. Kaže, a ljudi kad se onaj šadi nasmije, a ješto se fino i smije. Rekao, hej, nemoj ti tako njega begenisat. Nije čista posla s tobom. A ima u nas jedan onaj, ako, aško i smuško. Eko, nemoj se ti udovarati preko našim dimaznima. Kaže on, vjerujem. Bolan sa njima nikad nije dosta. Vidi, ja ću imat upao višića, će sutra ko pogazima. Nećeš sine, Boga mi samo nek ti Allah bude na pomoći. I dobro mu svoju ženu, sine, znači, dobro sa ženom, fino, ne daj Bože da samo nešto progovorimo, ti bi njiha navezao, poselima moraš dvaj žena. Ja gledam Olivera, jedan mu snimatelj sin. Upade, samo mu se noge lako. Bogane, ovdje vamo snimao, kod one dragine žene. Ja sam se, ko, ona je se samo lako skrčila, dola i ću, a kaže Bože dragi. Ano, hodnjak upao, okliznilo mu se, kaže, ima tu, ja kažem, ona viče, ima jarak, idu, pa, on ništa, on nazad. Ne zna se ovdje začas. Ja, Boga mi. A vidi u mene fine oblije, čuvajte se, morate u oba oči. Hvala ti. Ja. Rija, hvala i tebi. I tebi. Hvala dragom Allahu što nam je dao. I Razija. Ja samo salamim svoja dva sina i svoje dvije čirke i zetove, Boga mi, Orahovci, ja sam odnemli. Svoju pamatnu sestru u Australiji, svoje sestre ostale. Koje prijezme? Hečmović. Hečmović. Ja. Možda sam i snio nekoga, bio sam u Orahovci tamo. Eto, salomim tu i svoje prijateljice, komšine. Hvala mnogo, ali ićemo se. I eto te. I unučeo su, imam 11 unučeo. Upaš. Ima u nas, mi smo proizvodnje imali bolan unuču životu. U nas bili rudari bolan. U nas su fabrike sve rade. Pa vidio su utravniku koja je kvjeta fabrika. Po jedno dite, evo ti imao svega. U nas bude rudari. Nije pa što sić. Slobodno ste se bili. Govore mlavati, nemaju ljudi. Slobodno ti sve ti snimaj i sve prokaži. Pa što mene brige, vama, ajde. Nemojte šta hatari. Nipošto, ne daj Bože. Dođite nam opet. Kako Bog da. Allah maret. Ona će ostat kod svoje... Ona ide na konak. Nije, vi odeste sad tamo skruz. Tako je. E sad ja ću nižnjive. Hajde onda, Allah imane. Allah imane, sretno. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.